dobrodošli u novu emisiju WhatsApp. Moje ime je Saška, tako da možemo da počnemo. Pričali smo sa Caletom o ulozi Blaženke, odakle crpi inspiraciju i ko od njegovih drugarica može da se poistoveti sa tim likom. Ja, hello! Ja, pa mi to snimamo, već smo počeli, znači dobro, dobro. Šta snimamo? Jutarnji program? Šta je ovo? Kako je ovo navala na mene sad odjednom tako? Čekaj sekund, sad ću da ne stanem. Više imam inspiracije za ženski tip nego za muški, zato što generalno žene apsolutno u svakodnevnom životu viđamo u raznim, neke su u problemima, pa ne valja ovo, pa ne valja ono, pa kako se obukla, pa nema šta da obuče, tako da generalno ja kroz život imam jako puno drugarica, tako da one su mi večite inspiracije. U mom okruženju je Blaženka, pa ja sad to ne bi otkrivao da ne bi povredio svoje prijatelje, ali 99% ima ljudi u mom okruženju sa kojima se ja družim, ima neki delić da je Blaženka, da su one kao Blaženka. Kad nema nikada, mogu da se opustim na moru. Moram prva doći, kako bih već privlačila pažnju na sebe, pre svega. Na vodu. I Ana je Blaženka, Ruža je Blaženka, Sara je Blaženka, apsolutno. Jako puno kroz život imam tako to, idem u restoran, idem vamo, idem tamo, idem tako pričam jako puno sa ljudima i onda ja, naravno ja iskarikiram još sad, da se neko uvredi, to se sve iskarikira, ali opet, je suština komedija i suština je da ja prenesem tu neku komediju koju ljudi naravno razumeju. A ja sam došao na ideju od muke, šalim se. Nije od muke, nego generalno kroz život. Mislim, ja sam komedija sam po sebi i nije mi uopšte teško da karikiram žene, jer generalno imam jako puno žena u svom okruženju, tako da nije mi uopšte teško. Mene je pokrenulo to što generalno nisam imao posla. Generalno, mislim, ja sam surovo iskrena osoba, tako da generalno nije uopšte bilo posla, a ja sam u to vreme snimao za Dub Smash, što je bila jedna jako poznata aplikacija. Iako su aplikaciju nisam mogao da iskažem sve to što sam hteo i onda sam rekao sebi, ajde, zašto da ne osmislim neki lik koji će biti prepoznatljiv i koji će ljudi jako da zavole i stvarno, za jako kratko vreme ljudi su prihvatili sve. Vidi ovu ribu, Bože, ali su glupi postovi. Ti i ja, to su nerešeni poslovi. Sada se zanima gde idem i šta radim. Kažem kako živim, a ti misliš da se hvalim. To su gradske priče, znači priče prazne. Nisam blaga jer sam blaža, ali sam vrela kao plaža. Nisam čale, neko tale, ali svima ja sam čale. Niko nije znao uopšte da ja snimam, da se ja uopšte bavim time. To niko nije znao, ali naravno ja sam prvo jako velike osude dobijao, ne od okruženja, nego generalno od ljudi, jer sam ja inače iz Sremske Mitrovice. To je mali grad, sve se zna, tako da dobijao sam jako osude, ali to mi uopšte nije sprečavalo, jer ja generalno ako i neko želi da se bavi javnim poslom, mora da ima svoj stav i da apsolutno, da ga boli uvo šta će kod da priča. Blaženka je lik koji ne može svuda da se pojavi. Ne može svuda da se pojavi, ipak je Blaženka za četiri zida. Znači, četiri zida snima i to tako. Mislim, ne volim ja da se pojavljam kao Blaženka baš svuda. Vi ste još tu, šta radite? Ovde se radi, ajde, vi još i dalje snimate. Na šta to liči, hoću svoju privatnost, ovde radim. Bože me oprosti, sakloni, aman čoveče, napolje, iš. Veljka Ražnatovića upitali smo kakvi su mu planovi u narednom periodu. Da li je razmišljao i da li razmišlja o pevačkoj karijeri, kao i kako se snašao u ulozi oca. Imam predstojeće državno prvenstvo sada za nekih 10 dana i posle toga planiram da odradim još jedan rating meč sa protivnikom koji je rangiran u top 100 ili do top 120 da bi se plasirao u te neke
što se kaže, elitnije vode profesionalnog boksa, ali za sada samo razmišljam o ovom državnom prvenstvu gde planiram da budem državni prvak. Što će pogoditi od sječni, ali traži on priliku za taj desni kroši. Evo ga, gol! Problemi! Nokaut Veljka Razdatovića! Kraj meča! Ja sam već bio prošao jedan trenažni proces kad je to sve krenulo. Trebao da imam dva meča u dve nedelje i totalno nam je ubilo planove, s obzirom da ti za jedan trenažni proces treba ti 8 nedelja da se spremiš, tako da i posle toga karantin i ovo i sad opet pojačavaju mere. Tako da samo kad bi dozvolili ovo državno da bude, ja bi bio presrećan. Žene ko žene, mislim kako će da izgleda. A kako ovo, to je nešto i to. Mislim, moja žena nije takva, ali majka i tako. Ostale žene u kući, da, moja žena je lagana. A ko te obično prati na mečeve? Žena moja. Moja žena ti je više onolik što mimo glavu i to. Ja i dan danas volim da pevam, volim kad popijem nekad u jednom, u godinu dana, dva puta, da se ja uvatim mikrofona da pevam. Tako da, ništa to meni nije sad, ali nikad ja nisam imao neke aspiracije da od toga pravim karijeru, ni to smatram da mogu dosta više da uradim ovako i za sebe i smatram da nikad ne bi bio ispunjen niti srećan da ne radim ovo što radim. Ja sam trenirao fudbal 7 godina i teo sam budem fudbaler i to je onda kad sam počeo malo da drugačije razmišljam od tih mojih saigrača i to i malo sve drugačije i onda nisam više želeo da budem u nekom društvu koje ja smatram da nije moje. Isti mi je život, samo što sad imam glavni razlog svoje sreće mi je tu u životu i svaki dan imam tu čast da budem otac jednom detetu. Mali Željko raste, na koga sada liči? A na mene uvijek. Mama, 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 kaži joj. Da. Dino Merlin obradovao je svoju publiku, objavom na društvenim mrežama da njegova prva pesma sa novog albuma izlazi u četvrtak 29. oktobra. U Srbiju nam stiže novi kozmetički brend, a on se zove Kiko Milano. Sve ljubitelje kvalitetne, dekorativne kozmetike obradovaće vest da brend Kiko Milano uskoro otvara svoju prvu prodavnicu u Srbiji, u Beogradu, u jednom shopping centru. Kiko Milano je jedan od onih brendova sa kvalitetnim proizvodima po prilično pristojnim cenama. Ono na što je takođe stavljen akcenat kod ovih proizvoda jeste samo pakovanje, koje uglavnom odiše elegancijom. Kao must have proizvode, blogeri preporučuju njihove maskare, eyelinere i lakove. Još jedna Kiko prodavnica otvara se i u okviru novog shopping centra Galerija Beograd, čije je otvaranje zakazano za 30. oktobar. Obustavljeno je snimanje. Ekipa filma je poslata na testiranje. Naime, glumac Ivan Bekjarev je pozitivan na koronu. Ekipa filma Bilo jednom u Srbiji obustavila je u nedelju snimanje tog ostvarenja u Raskovcu i okolini, pošto je ustanovljeno da je jedan član filmske ekipe, naš poznati glumac Ivan Bekjarev, pozitivan na koronavirus, rekao je koordinator produkcije filma Žarko Bojanić. On je dodao da će se narednih dana pratiti zdravstveno stanje članova filmske ekipe, posebno onih koji su imali direktan kontakt sa obolelim glumcem. Početkom septembra u Leskovcu počelo je snimanje filma Bilo jednom u Srbiji. Produkcijske kuće Le Film iz Leskovca u režiji Petra Ristovskog. Glavne uloge tumače Viktor Savić, Sloboda Boba Mićalović, Teodora Ristovski, Miki Manojlović, Radovan Vujović, Nemanja Oliverić, Dragan Petrović Pele, Zoran Cvijanović i drugi poznati glumci. I došli smo do samog kraja današnje emisije. Mi se vidimo sutra u isto vreme, na isto mesto, a do tada vi ostanite uz Red TV. Ćao!